1990. ustanovio tradiciju da dovede nekog od najvećih asova svetske atletike za promotera manifestacije. Tako je i ove godine. Ulogu promotera 28. Swiss Gas Beogradskog maratona prihvatila je svetska rekorderka u skoku u dalj Galina Čistjakova. Galina je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Sa nama, naravno, i Dejan Nikolić, direktor Beogradskog maratona. Dobro jutro, Dejane. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo ovako, dami ćemo malo da damo prednost, da popričamo pre ovih osnovnih tema i informacija o Beogradskom maratonu. Svetska rekorderka u skoku u dalj, Galina, još 88. godine skočila 7 metara i 52 centimetra. Do sada je niko nije nadmašio. Kako je prosto to moguće, zašto je toliko dugo opstao ovaj rekord? No, pa ćemo tako dolgo stojiti, ja ne znaju. Ne znam zašto je rekord toliko dugo opstao. No, kak tak vazmožno? Ja očin dolgo šla ka tomu rekordu. Ja sam se veoma dugo spremala za taj rekord, još od svoje 10. godine. I ustanovila je kada mi je bila 26. I postavila sam ga kad sam imala 26 godine. Znači ja sam 16 godina radila na tome. Mi je pomagala očin mnogo ljudi. Naravno, pomagalo mi je mnogo ljudi. Mi je bili dobri, hroši učitelja. Imala sam dobre učitelje. No, samoj takoj, tak sказати, ideolog. Ali glavni ideolog i majstor, to je bio moj muž. I trener Aleksandar Beskrovni. I trener Aleksandar Beskrovni. Eto, možda сказати, ja bila očin hroši materijal u njegovim rukama. Možda reći da sam bila odličan materijal u njegovim rukama. To je ja realizovala sve njegove zadumke. To je realizovala sam sve njegove zamisli. I vod получила 7,52. I skočila sam 7 metara 52 cm. Da, i tako izgledao taj skok. To je let. To je lepo, to ne da je lepo, ali prosto kad shvatimo da se rekordi obaraju svakog meseca, svakih 6 meseci, na godinu dana u raznoraznim sportovima, a vi vaš držite od 88. Neverovatna stvar. E sad, kažete, spremali ste se prosto malte ne 16 godina za taj rekord. Kako vi sada sve to možete da prenesete na nekog kome treba možda pomoć u tom smislu? Što vi mislite u vidu? Na što mislite? U smislu, evo, upoznali ste našu Ivanu Španović. Njeni uspesi se nižu, ali opet, naravno, i cilj je ta svetska medalja na svetskom prvenstvu. U kom smislu možete da pomognete takvim ljudima, takvim osobama, talentima, kojima opet fali malo za još veće uspehe? Hrvatsko, postarajuću odgovoriti na vaš vopros. Pokušaću da odgovorim. Ja da se uporiću u sporte, živu u sportu. Ja sam još uvek u sportu, živim za sport i zajedno sa mojim mužem Aleksandrom idem na treninge i podržavamo mlade sportiste. Aleksandar ima grupu odlične dece i sva svoja znanja da delimo otvoreno. Ko želi, može da dobije znanje od nas. Mi sve svoje iskustvo i sve svoje znanje stavljamo na raspolaganje. Ako se Ivana već našla u situaciji da joj treba naša pomoć, mi ćemo joj sa zadovoljstvom pomoći i posavjetovati je. Odlično, eto, prošle godine u Beograd nam je došao svetski rekorder na 400 metara prepone, Amerikanac Kevin Young, je li tako? On je podržao Beogradski maraton, ali i Emira Bekrića našeg s druge strane. I njegov rekord još uvek nije oboren. Ove godine imamo Galinu, dakle, maraton svake godine sve veći u smislu učesnika i sve jači u smislu promotera. Da. Prvo, ovo je prilika da se zahvalim Galini i njenom suprugu Aleksandru Beskrovnom, koji je ovde sa nama, da su prihvatili naš poziv da dođu i da su prihvatili taj koncept koji smo mi zamislili pre više godina, ali evo i prošle godine smo počeli da ga primenjujemo. Pomenuli ste Kevin Young, još uvek svetski rekorder, i Emir Bekrić, naš rekorder, koji je osvojio 3. mesto na svetskom prvenstvu u Moskvi. Ista je situacija gotovo sa Ivanom Španović i sa Galinom Čistjakovom. Ivana je osvojila takođe bronzanu medalju na svetskom prvenstvu u Moskvi pre 2 godine. Evo sada i prvakinja Evrope iz Praga.
Galina je žena koja je pomerila ne samo granice u atletici, nego rekao bih uopšte u nečemu što su ljudska dostignuća, kao što ste pomenuli malo pre, 7.52 u skoku udar pre 27 godina. Taj rekord još uvek stoji. Njoj je naravno vrlo teško da odgovori zašto je to tako. Ali eto, drago nam je da je Galina došla i da želi da pomogne naše Ivani. Sutra u 10 sati, 28. put, u Beogradu će na ulicama biti više od 20.000 trkača, ali tako? Mi očekujemo u trci zadovoljstvo više od 20.000 učesnika, u trci polumaratonu i maratonu već je prijavljeno preko 4.000 učesnika. Danas je još uvek dan kada mogu da izvrše prijavu oni koji to nisu učinili, do 20 časova u Domu omladine Beograda, tako da će taj broj svakako biti povećan. Nama je drago da se iz godine u godinu povećava broj učesnika u polumaratonu i maratonu i to je za nas pozitivan signal. Sve više mladih, sve više devojaka i žena. Ako su devojke i žene, tu vjerojatno smo napravili nekakav uspeh. Vjerojatno ima razloga zašto je to tako. Ako se taj broj bude povećavao u narednim godinama, time smo mi našu misiju ispunili da se što veći broj ljudi bavi trčanjem, odnosno da im je zdravlje prioritet. Da, toliko rekreativaca koji prosto žele, ja kažem, da istrče taj beogradski maraton, da pobede sebe, da pomere granice, to i jeste u suštini cilj ovog maratona. Tako je, tako je. I tih 25.000 ljudi, nadamo se sutra koji će trčati ulicama Beograda, prenose tu lepu poruku. Maraton će biti praćen praktično u celom svetu, s obzirom da smo pripremili način na koji će to biti prezentovano. I eto, to je još jedna lepa poruka i mi volimo da kažemo, a to i jeste tako, još jedna lepa beogradska razglednica koja će otići u svet. Mi smo davno, čini mi se, postali svetska atrakcija kada je u pitanju maraton. Pa jesmo iz različitih razloga 90. godina uspeli smo da odolimo svemu što su bila iskušenja negativno, naravno, kada je maraton u pitanju i uopšte kada je organizacija sportskih događaja u pitanju od onoga što je bio i rat u okruženju na kraju krajeva i sankcije međunarodne zajednice i velika inflacija, pa onda na kraju krajeva i bombardovanje 99. godine. Beogradski maraton je uspeo da se održi, ne zahvaljujući samo našoj upornosti i želji, nego i želji ljudi koji su učestvovali u njemu da događaj uspe i da se održi. Tako da sada je malo lakša situacija, imamo jako dobru komunikaciju i saradnju sa gradskom upravom i kao što ste verovatno i vi preko vaših servisa davali informacije, grad je spreman za ovakav događaj i za tako veliki broj učesnika, s obzirom da je potrebno organizovati ga na odgovarajući način. Jako veliki broj ljudi je uključen u kompletnu organizaciju. Galina, drugi put u Beogradu, niste prvi put. Prvi put ste bili 2008. godine. Takođe, prisustvujući konferenciji za novinare, održat ćete javni čas atletike za finaliste Smoki Smokić dečijeg maratona. Je li vam drago što ste se vratili opet u Beograd? Da, ja sa zadovoljstvom. Da, sa zadovoljstvom sam prihvatila poziv. Pa to možda prošli raz? Jer prošli put mi se veoma dopao Beograd. Dočekali su me veoma gostoljubivo. Tada sam upoznala Ivanu, koja je tada bila juniorska prvakinja. I poželela sam joj da se razvija, da postiže uspehe i sada vidimo da je uspela da ostvari velike rezultate u seniorskoj konkurenciji. Jer načalno bila zadumana s njih sretiti. U početku je trebalo da se sretnem s njom, ali pošto to nije uspelo... Jel inače trčite? Bjegom ja ne zanimajem se. Ne bavim se trčanjem, samo treniram druge. Koliko je kod nekog, na primjer, mlade osobe koja počinje da trenira, bitan trening, a koliko talenat? Ranije, kada je zanimalaš, govorili što... Kada sam ja trenirala, govorili su da je talenat 1%, a 99% rada. I ja se s tim potpuno slažem. Čak i disciplinovan, netalentovan sportista može da postigne izuzetno velike rezultate. I obrnuto. Meteorolozi za subotu, to je za sutra, najavljaju nešto hladnije vreme, možda kiša, će to odgovarati maratonci? Teško je sad stvarno pomisliti da će biti drugačije vreme od ovoga koje već danima traje, ali najavljuju osveženje, ne zahlađenje, osveženje, moguće i blagu kišu. Ne verujem da će to nešto poremetiti kompletnu atmosferu, a to je vrlo bitno. Što se rezultata tiče, može da doprinese boljim, kvalitetnim rezultatima u polumaratonu i maratonu, ne samo elitnim učesnicima, nego i onima koji se bave rekreacijom, jer dosta njih žele da postignu svoje lične rekorde. Onda možemo da očekujemo možda i rekord maratona. Moguće, s obzirom da imamo dosta kvalitetne takmičare koji su već doputovali u Beograd. Juče je stigla
jedna, odnosno dve grupe, jedna iz Etiopije, druga iz Kenije i vidjet ćemo kako će to izgledati sutra, ali moguće da očekujemo i novi rekord staze i u maratonu za muškarce i u maratonu za žene. I sutra, naravno, svi posetioci maratona i maratonci družit će se sa našom gošćom i promotorkom ovogodišnjeg maratona Galinom Čistjakovom. Hvala, najljepše ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala na pozivu. Časno mi je bilo. Najbolje srpske tenisarke Ana Ivanović i Jelena Janković ponovo igraju za reprezentaciju.